Voodoo scene. Voodoo scene, nemoj majku da sekiraš. Voodoo! Voodoo! Jel ga nema? Pa nema ga! Mora da je tu negde. Nema krila da odleti. Vojislave Trajkoviću, pronalazi dete. Hoću lepice. Voodoo! Buda, polazi. Neću. Ajde, sine, moramo da krenemo. Pozdravite se lepo pa da krenemo. Vidiš koliko je sati. Neću nigde da idem. Ja se ženim. Šta? Ma, oženit ćeš se drugi put. Ajde da krenemo. Izvini, devojčice. Ma, pusti me. Ma, ajde da krenemo. Ma, pusti me, neću nigde da idem. Buda, ne idi. Pa dokle da se selim? Ajde. Svaka profesija ima svoju sudbinu, tako i naša, da se selimo. Tako je radio deda, tako radim ja, tako ću verovatno raditi i ti. Pa pusti me. Sudbina tvoje profesije je da ne pušiš, a ti ne gasiš cigaretu. Ovo mi je prva od jutros. E, reći ću te, dedi. Hoćeš da budeš cinkaroš? Ma neću da idem. Znaš li ti gde, Beograd? Šta ti misliš da se po mraku useljavam, jel? A i vi, tata, šta čekate, da nemate ni neku žensku za opraštanje? Pa da vidiš lepa, možda bi mogli i za mene nešto da se nađe. Šta ste navalili na ovo dete? Samo ga vi, tata, učite kako da se seljaka, da nema svoju kuću. Svi ste vi, Trajkovići, isti. Dosta svađe, krećemo. Mesto da sam se udala za nekog ko može bar godinu dana da se skrasi na jednom mestu. Penji se. E, lepa, lepa, lepo ti je majka govorila. Mama, nemoj opet da počinješ. Idi napred i ne izviruj mi. Duni. Pa, nisam pušio, majke mi. Putovanje ludom radova. Lepa dušo, obećam ti da se više nećemo seliti. Učinit ću sve da ostanemo u Beogradu. Lutali smo, gde sve nismo išli. E, sad ćemo da stanemo u velikom gradu ko što je to red. Jes, prvo si me ubeđivo kako ćemo živeti na obali mora. Kako ćemo gledati zalaske sunca. Pa si me onda zamajavo kako ćemo celog života udisati svež planinski vazduh. Pa si me onda lago. Kako ćemo se voziti sa onicama po zavejanoj panonskoj nizi. E, neću više da se selim, neću i gotovo. Budo! Dede, nemoj nikad da se ženiš. Žene su poplava za Mostograd. Hoću da se ženim. Dobro, radite što vam je volja. Ja drugo ne znam. Jedino što znam to je da gradim mostove. A ne grade se svi mostovi u istom gradu. Bravo, si. Tebe, tata, ništa nisam pitao. Jesi li siguran? Ma taj je, kad ti kažem da je taj, onda je taj. I da vidiš, dobro izgleda za svoje godine. Yes. Tvoje vršnja. Pa šta čekam? A na ovom mostu ti se otac rodi, a ti sediš tu umjesto da ga ljubiš. Ako s mjesta ne krenemo, ja odlazim. Hoćete da putujemo do proleća? Evo, idemo. Thank you.
sine, graditelji mostova moraju biti hladni ko Drina. Budo sine, zašto nisi stavio naočare? Tako. Budo! Ma šta vam je opet? Budo! Budo! Evo ga tvoj vršnjak. Evo. Ovde smo ovde si se rodio. To ovde je bilo gotovo. Ne, tačno dobro. Ma nije, tata, do ovde smo bili završili. Sjeća se da sam radio na Larksin Talpi kad su mi javili da sam dobio Budu. Umalo se nisam strovalio dole. Tačno ovde. Beograd. Pa šta uradi ovo? Pa šta je ovo? Zemlja. Kakva zemlja? Za moje cveće. Pa zar u Beogradu nema zemlje? Ovakve nema, kupi to i ne rasturaj mi baštu po ulici. Evo svašta. Vojislave, kaktus. Dobro, de. Idući put imat ćemo i mi svoju baštu. Šta idući put? Šta idući put, Vojislave? Pa to... Ma slušaj me ti, Vojislave. Ženo, šta ti je, bre? Ako mi još jednom spomeneš selenje, to neće na dobro da izađe. Čuješ ti, imam ja i druge metode. Kakve metode? Videćeš kakve metode. Samo mi još jednom spomeneš selenje. Ovde ostajemo. Razumeš? Razumem. Ajde. Drži ovo. Nesposobnjakoviću jedan. Mi do, mi do, do, mi do.
dan, jeste vi profesor Plavišić? Jel to opet neko zakasni? Tišina, idemo iz početka. Ti na svoje mesto. Mene su poslali kod vas, ja sam novi učenik Budimir Trajković. Sjajno, Trpković. Dosta, po glasu bi rekao da si tenor, jel tako? Tišina, tišina. E, reci, gde si završio prethodne razrede Trifunoviću? Budimir Trajković. Da. Prva četiri razreda osnovne škole završio sam u Ajdovščini, pa sam na polugodištu prešao u Bijelo Polje. A prvi razred gimnazije završio sam u Strumici i Mariboru, a drugi razred sam započeo u Kotoru. Sjajno, Trajiloviću, tvoji mora da rade u cirkusu. Dosta, ajde, prekini. Budimir Trajković. Moj otac radi na mostovima. Ajde, ajde, tišina, tišina, idemo s početka. U Budimu gradu. Pazite, tenori. Vini, Buzda, ja malo mešam imena, malo sam... Mihajlović, upiši Buzdu za hor! Koji glas, rekao smo? Mi, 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 glasni, glasni, glasni. Mi, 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 mi. Drugi tenor, ajde, idi gore! Tata, hoćete li još malo safta? Može, može. Žena mi danas cveta. Voljo, za tebe sam pripremila ono što najviše voliš. Rezance s makom, lepice moja. I to. A za vas sam tata pripremila krancle. Alal ti vera, i od kad ih nisam jela? Odavno. Danas ti je žena živa vatra. Ona sve ume kad hoće. Živjeli. Dobro večer, prijatno. Zdravo, Budimire. Kako je bilo u školi? Tako. Kad u svakom mjestu učim drugačije. Zdravo, sine. Šta ćeš da večeraš? Ništa. Kako ništa? Ima kesten pire. E, to može. Moraš prvo piletinu malo. Evo, belo meso sam ti ostavila. Daj. Ne, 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 dođi, imam nešto važno da ti kažem. Pusti me. Moj, ja tebe moram strano da jurim. Da mi... Jau! Šta? Šta si udarim? Šta si udarim? Jau! Da vidim, da vidim! Ništa ti sam udarim! Ne, moj mašta! Čuće nas! Ma ko ćeš čuti, nemoj da pričaš gluposti! Hoće, pusti! Pusti! Čuće nas, Buda! Čekaj! Čuće nas! Čuće nas! Budimire! Molim! Ja sam ti rekla, Voju. Spavaj, spavaj. Rekla sam. Pitagora je jedan od najzagonetnijih i najzagonetnijih... Pa imao sam. Koliko? Osnovna pravila pitagorejskog reda bila su uzdržavati se od boba, ne podizati ono što je palo, ne dirati belog petla, ne prelaziti preko rastu... Jer sam ja toliko ružan. Nije to zato. Nego? Nemaš iskustva. Šta? Nemaš ljubavnog iskustva. Mihajloviću, ne pričaj. Umeš da pričaš, a nastavnik geografije mi kaže da ne znaš ni dve reke da nabrojiš. Nabroj 10, 15, ne, 20 reka u Jugoslaviji. Ali profesore, vi predajete filozofiju. Nije vaš nivo da propitujete geografiju. Ti će da mi kažeš šta je moj nivo. Moji učenici moraju sve da znaju, pa čak i potoke ako treba. Pevaj. Pa, imamo... Moji učenici ne počinju misao sa pa. Ukoliko ta ingenijozna zamisao nije Pariz. Dakle? Sava, Morava, Dunav, Drava, Morava. A to si ti rekao. Ovo drugo je bila južna. Dobro. Dakle, Sava,
A ovo je zapadna Sava, je li tako? A poslije će vjerovatno biti istočni Dunav. Sedi, sram te bilo. Imaš Tisu, Kupu, Bosnu. Imamo i Tisu i Kupu i... To ti je šapnuo buzda. Sedi. Pravi džentlmen nikad ne prima pomoć. Dakle, da ponovimo. Hvala što si pokušao. Rekao smo, Pitagora je jedan od najzagonetnijih reke bar poznaje. I najzagonetnijih... Idemo poslije na jedno mjesto. To će da se obrazuješ teoretski. A praktični rad ćemo malo kasnije. Istina i laži. Hajde, Žakno. Šta kažeš? Jeli, jesi li ti već? Pa naravno. To ti je kao da piješ vodu ili da jedeš. Morac, aj zdravo. Ja nisam nikada. Ne očajavaj, sredit ćemo. Kako? To je već moj problem. A sad me pusti da vidim da li je sve na svom mjestu. Mislim da je ovako bolje. Idi da proveriš da li se čuje. Tata, idi u kuhinju da proverimo. Tata. Tata. Tata! Šta mu je, šta viče? Tata! Od gledanja oči bubuljice da izađu. Treba da pređeš na dela, blago dedi. Šta je bilo, da se čuje? Slušaj, tvoj sin... On me ništa ne čuje. Molim? Tata, šta vredi da me slušaš kad uopšte nisi uključio aparat? Ma šta se dereš kada te neko kolje? Po kući se svi samo derete. Znaš li da tvoj sin gleda kroz durbin? Pa šta ako gleda? Kako pa šta? Gleda u tuđe stanove, znači da mu je došlo vreme vojska. Ma koje vreme, nema da pričaš koje šta? Ma šta koje šta? Ako ti nećeš da mu pomogneš, ja... Ma, šta je ovo? Jedan novi. Je li mi? Mhm. 3053-27. Pa ovo... Ovo nije most, nego bombon. Ovo je nećemo da preskočimo. Trajković i ovakav još nisu gradili. Samo molim te, niko mi reči. Šta je to? Ništa, neki papir. Gde ode tata? Je li idemo da kupujemo nameštaj? Šta je ovo? Jel ti se dopada? Bolje bi bilo da ste zakačili ove zavese. Drži tamo. Vojče, sedi. Šta kažete, ha? Onako, čini mi se malo stisnuto. Stisnuto? Tesno. Tesno. Dobro, idemo dalje. Sedi ovdje. I vi, tata, tamo. Sedite. Sedite lepo, kod da ste kod kuće. Tako, ne slomite se, tako. Sad pričate nešto. A šta da pričamo? Pa bilo šta, pričajte. Ne valja to ništa. Budo, dođi si, ne lezi ovde. One ti je krevet mali, izrastao si. Daj mi santimetar. Drži ovde. 1,90 m. Kako se osjećaš, je ti udobno? Pa... Tvrdo je malo. Tvrdo. Biće ti dobro za kičmu. Molim vas, pošto je ovaj komplet? 1,800 000 sa stočićem, ali nemamo iz ovog kompleta, nego iz drugog. 1,800 000... Dođi, Budo. Pa šta čekaš? Ona troši milione, a ti sediš tu ko vreće. Tata, nemoj da se mešaš. Ja sam zaradio te pare i neka i troši. Šalji ludog u vojsku, sedi kući pa plači. O, cela porodica Trajković. Dobar dan. U trgovinu, jeli? Jeste. A da vam nije malo glomazan?
I kako ćete sa transportom? Imate u Knez Mihajlovoj namještajne rasklapanje. Ili da kupite nešto ovako od trske, da bude mobilno. Znate, mi volimo komotno, klasično, tako kad nam neko dođe da ima šta da vidi. Da. Tata, ovo mi je direktor Oura. Ma, znam ga ja, počeo kod mene kao monter, sećaš se? 45. Vi, verovatno, Trajkoviću, ne vodite računa o svojoj budućnosti. Razumijem o čemu govorite. Zašto ulažete novac u nameštaj, a vaš je posao skopčan sa raznim putovanjima? On već ovog meseca može otići na novu dužnost. Čuje, tata, čuje. Obro sam Bostan. Šta im bi? Ma, osjetljivi su na nameštaj, čudo jedno. U sve ih direte, samo ne u nameštaj. Doviđenja. Odlazim i gotovo. Pa čekaj, Lepice, da ti objasnim. Nemaš ti meni šta da objašnjavaš. Odlazim i gotovo. Čovjek je govorio uopšteno o planovima preduzeća. Ima i drugih radnika, nisam ja jedini. Znala sam ja, znala. Čim si ti tako fini da mora da je neki maler u pitanju? Sutra odlazim u preduzeće. Ma, umeš li ti, Vojislave, da im kažeš, da im podikneš da više neće da se seliš? Ma, garantujem. Ide gradi se taj most. Ma, garantujem ti da neće biti dalje od Paraćina. Jao. Ima lom da napravim sutra. Veruj mi. Dobro, ovaj put ostajem samo zbog deteta. Tako te volim. Pusti. Stigla razglednica iz Švajcarske. Imate li vi tata da kucate kad ulazite? Pa stigla razglednica od Vukice. Ma koja Vukica? Kako koja Vukica? Šta ti je moja sestra iz Švajcarske? Pa ja sam mislio da ona živi u Belgiji. To ona što skita po belom svetu. Pa vi tata ne skitate. Po kakvom svetu vi bazate? Lepa. Šta piše? Pa piše da je dobro i da će da dođe. Nemoj, Vojče, treba da skupiš snagu da kažeš sutra u direkciji. Nemoj. Ja. Reći ću im oštro. Drugovi, da se razumemo, ja sam u ovom preduzeću od početka. Da bome. I otac mi je radio, i sin će ako Bog da. A u to im neću reći, naravno. To, Vojče. I nabroj sve gradove kuda smo se selili. Ako treba i rukom ima da udarimo s to da se zna ko su Trajković. Udri sve i more, reci. Što oni misle ko si ti? Je li tako? Hodi vamo, ovde ti je sako. A dete mi stalno menja školu. A mi iz stana u stan. Otac mi poboljeva ne podnosi razne klime. To nežnije kaži da ih ganeš. Hoću. I trgni jedan rubin. More, u Beogradu me da ostanem. Šta kažeš? Kad viknem, ima svi prozori da zazveče. Ajde, uzmem je. Uspećemo. Za mostove. Uspećemo. Uspećemo. Kod svake ženske imaš prolaz samo koji priđeš sa prave strane. Prva faza procena. Gledaš i procenjuješ osobine. Naprimer, vidi ovu smeđu. Upale oči, nemaran izgled, tužan pogled, sentimentalka. Druga faza koncepcija. Sentimentalke vole tužne dramske konstrukcije. Naprimer, nesrećno detinstvo, tata na robi, niko te ne voli, ne razumete itd. Treća faza, egzekucija. Slučajan susret dva u moru otuđenih ljudi, srodna bića. Tužan pogled ide na tužan pogled. Ej, vidi, Zvonko, dok si ti sve ispričao, ona je pobegla. Dobro, nema vezu, idemo dalje. Evo, Buki, vidiš ovu crnu sa narama. Procena, provincijalka. Koncepcija, fasciniranje, egzekucija, direktan propit. Možda probaš, ne? Vidite, ko da to tek tako može. Ne može, gledaj. Dobar dan. Izvinite, znate možda kad se otvaraju biblioteke? Šta je bilo, mali? Jesi izgubio nešto? Ajde, će ostaviti, tutanj. Čuješ? Jeli, šta je bilo? Bez veze. Više sile. Milion ženski ti zabereš baš ovu sobu razvoju.
supa se oladila. Pore mani supu, šta je bilo u preduzeću? Irak. Šta kažeš? Irak. Idemo u inostranstvo da pokažemo kakve mostove grade Trajkovići. Trajkovići? Ja vas definitivno napuštam. Ma nemoj zbog deteta. Taman smo se dokopali Beograda, a ti sad hoćeš da me vodiš u neku pustinju da me jure lavovi, jel? Pa to je prevršilo svaku meru. Vojislave, kad idem? Tek 1. januara, ali ovdje u Beogradu čekamo Novu godinu. To vidiš. Tek. Mhm. Divno. Živjeli. Živjeli. Možemo sutra da krenu. Šator pod Mišku. Pa upusti! Pa upusti! Dosta je bilo! Šta se ovdje događa? Nervi zbog stalnog seljakanja. Luda kuća. Gdje ćeš? Da mi je znati, kako ćeš detetu da objasniš da idemo u pustinju gdje nema ni žive duše, ni škole? Pa dobro, nešto ću smisliti. Samo ti smisli. Ja više ne govorim, ne radim, ne dišem. Nema me. Uopšte me više nema. Nema. Šta je to, kao neki štrajk? I jeste. I to generalni. Da li ja mogu biti 5 minuta sama živ? To zavisi od života. Ej, zdravo, Zvonko. Jeli, koliko je ulaz? Koji broj ulaz? Ja te vodim. Čita, došli mi burazir sa sela, daš ne krenemo malo. Hajde. Samo ako ćete da igrate kola, to ne držimo. Hajde, furi. I prepusti meni rešenje tvojih trauma. Sad ćemo ti nađemo devojku iz snova. Ja ništa ne vidim. Pravi osvajači su komački. Vide i u mraku. Ćao, Zozo. Ćao. Dobro što sam te videla. Imam gore 3 dobre drugarice. Molim te, smuvi čitu da ih pusti bez karte. Sačekaj, Buki. Nije važno. A što odoše? Porpa si, Buki, nije naš nivo. Nema ovdje da nema, Beograd je to. Vidiš ovu tamo?
Ćao, Čita. Ćao. Šta bi, Buki, mučite nešto? Kako mogu nekog da se zaljubim kad ne mogu da ga vidim? Ko ti rekao da moraš da se zaljubljuješ? Svašta, Buki. Pa gde ti živiš? Ja sam rešio. Ja hoću da prvi put bude iz ljubavi. Koja crna ljubav? Gde si to pročitao? Nisam pročitao. Ja tako hoću. Čekaj. To se ne radi glavom. To se radi nekim drugim delovima tela, veruj mi. To ti je da skineš smrak, da postaneš surova muškarčina, ti izraste brada. To ti je tako prvi put. Ljubav s tim nema veze, ja to znam. Hoću iz ljubavi. Gde je tebi brada? U što si bukvalan? Pa svi su mi u familiji Ćosevi. Svejedno, ja hoću da idem tamo gde nema mraka. Ovde dolaze sve same najuke. Treba značajno da ih gledaš, odigraš neku igru, pa šta radite sutra uveče, da se vidimo pred Albanijom i slično. Ej, vidi one dve. Nisu loše, mučenice. Uputim nekoliko značajnih pogleda. Šta misliš, jesu seksi? To, to neko. Večera sve sam neki ološ. Naravno. Šta ti je, što stalno uzdišeš? Ma nemam gde da spavam. A što ne odeš u neki hotel večeras, a? Jesi ti normalna, Bosi? Odakle mi pare, nemam nik dinara. E, vidio na dva zelimbaca što tamo sede stalno zveraju u nas. Ma pusti neki maloletnic. Možda se useli. Hoćemo da igram? Misliš da će pristati? Pogledaju u nas, očekuju da im priđem. Ja ću da igram sa onom debelom. Debela je zgodnija. Dobro, ako ti se ona više sviđa, ja ću sa crnom. Sve jedno. Dame biraju. Evo idu prema nama. Pravi se da ih ne vidiš. Kako da ih ne vidim? Ej, šta da joj pričam dok igram? Ispričaj neki vic. Koji vic? Izmisli nešto, laži. Jeste li slobodni? Jeste li slobodni? Često dolazite? Tako. Dobro sviraju? Meni je sve jedno, samo da ne bude tuče. Zašto? Uvek kad me neko bira, dobije batine. Pa vi ste birali. E, ajmo nego. Ja ne bi. Ma idemo, idemo. Što da ne, ja sam za. Ajde, Boso, ne boj se, pa nismo mi... Ma neću. E, ajmo nas dvoje. Ko njih šiš? Baš su bez veze. Laži nešto. Ej. Ej. Zove miliciju. Što? Buda. Buda je uhapšen. Pa nema ga već jedan sat. Pa šta ako je jedan sat? Kako pa šta? Vojislave, probudi se, nema ti deteta, ko zna šta je s njim. Hajde, ustaj i šetaj se, ustaj i šetaj se. I... Jo, ko zna u kako je društvo upao. Ne stoj tu, probudi se, Vojislave. Ne stoj, šetaj se, šetaj. Dobro, da je možda našao neku devojčicu. Toga se i plaši. Nastradaća bez iskustva je. Vojislave, probudi se! Jo.
mi ključ. Da ga nisam ispustila negde. Imaš naočar. Baš ti lepo stoje. A vrata su otvorena. Šta? Pa ne tražim ja ključ od kapije, nego od stana. Joj, nema ga. A gazdarica je na putu. Šta sam znači, da radim? Znači, nemaš gde da prespavaš? Nema. Šta da radim? Ajde! E, stani, imaš neki kalauz? Na šta ti ja ličim, na lopova? Ja ću jednog dana imati punu kuću goblena. Ja mislim da je to vrhunac umetnosti. Jeli, ti imaš u stanu punu goblena? Imam. Ajmo onda kod tebe. Ja bi te pozvao, ali stigla mi neka građa za maketu, pa grozan je vašar kod mene. Ma nema veze za vašar, ajde idemo. Pa ja bi te pozvao stvarno. A presi, mogu da živi stano, sad ne možeš da živi stano. Onda je bila onda, sad je bila onda, sad sam stano. Ajde, zima mi. Jel ovde stanuješ? Da. Joj. Požuri, ovde je promaja. Moramo da budemo tihi zbog mojih roditelja. Ne brini, ma ne brini, ja ću se snaći. To je onako tvoj stan. Da skinemo cipele. Molim? Da se izujemo, da ne bi pravili buku. Ne mogu zbog Rajhačusa. Hladio se. Ne tamo. Ovamo. Što? Idem da mu skuvam čaj. Ma neće mu ništa biti. Neka se čeliči malo. Ma kako neće, idem da mu skuvam čaj, dobit će zapalenje pluća. Budimire! Sa drugovima. Ma znaš li ti koliko je sati? A ujutro rano ideš u školu. Ostavi dete na miru. Jao, ti se ne mešaj. Ti se ne mešaj, hoćeš da popusti učenju. Idi okupaj se i odmah lezi. Jesi razumeo? Ko zna s kim je bio? Od toga se niko nije razboleo. Ima 17 godina. Ja sam u njegovo vreme... Jao, šta si ti u njegovo vreme? Kod Bude su se pojavili izvesni nagoni. Dete mora da ima neki ljubavni život. Ma daću ja njemu ljubavni život. Nemoj pogrešno da me razumeš. E, da je neko pivo ne bilo si zapoveđeno. Ne moraš da mi odgovoriš ako ti je nezgodno. Što mi ranije nisi rekao da imaš sarmu, sad više ne mogu. Daj, dođi, pomozi, ovaj Rajfešlu stalno nešto zeze. Cimni to. Ajde, pazi na čarapu. Ajde. Hteo sam nešto da te pitam. Jesi li ti već bila s nekim? Šta? Pa mislim, jesi li već...
Što ne zabraniš druženje po tvom delu zdana? Dobro veče. Laku noć, matori. Budo. Daj, dođi, završi ovo. Dođi, mama. Sad svi spavaju. Reka sam ti generalno, to podrazumeva sve. Ne, ne i ne! Šta je sad? Pa kucao sam. Ja ne mogu da imam 5 minuta mira u ovoj kući. Ja se izvinjam, ali dužan sam da vam saopštim nešto važno. Pa zar to niste mogli sutra ujutro? Ne, ne sad. Vaš sin, a moj unuk Budimir je na putu da postane čovek. Ne znam o čemu se radi. U stvari, tu je jedna dama, ako sme tako da se nazove. Šta? Kakva dama sad? Meni pre liči na one sa... Na šta liči? Izvinite što sam se uznemirio. Boj se me. Boj se me. I vreme mu je. I ja sam... Šta si? Nisam, nisam. Naše omladine je slobodnije nego što smo mi bili. Kad im dođe, onda to sami rješavaju. Kad se vole, vole se potpuno. Šta je, šta mi gledaš? To nema nikakve veze sa putovanjima. To mora jednom da dođe. Priroda je to. Ja, deda? Da. Neće moći. Budimire, izađi. Tata, ovo je... Ovo je štrafta, ne stan. Drugarice, moram da vam objasnim neke stvari. Pa sedite. Osjećate se kao kod svoje kuće. Baš vam hvala. Dajte mi parče pite. Radi se o tome da... Uzmite vi, odlično. Vi ste taj što gradi mostove, a? Pa pričajte mi malo o tome. Oprostite, ali noćas ovde ne možete da ostanete. Morate da me shvatite. Što se mene tiče, možda ostanete kako hoćete, ali... Mislim da je malo nezgodno. Zbog moje žene i deteta. Joj, imate bebu. Nije beba, nego Budimir. Molim? Ali, molim vas, ja sam gost vašeg sina. Uostalom, ja nemam gde da spavam. Pa znam, ali on je još uvijek dete. Ako hoćete, daću vam novac za hotel. I pitu ću vam zapakovati. Ali ovde ne možete ostanete, shvatite me. Kako ću sama u hotel? Šta će sve da misli? Pa neće niko ništa da misli. Ne mogu sama, u hotel morate i vi sa mnom. Molim? Ali mi se sviđate. Ćao, Budo. Imaš jednu cigaru? Imam. Dođi. Znaš, sine, ovo je razgovor. Muškarac sa muškarcem
kako da ti kažem, trebalo da obavim mnogo ranije. Pre nego što se već desilo. Ništa se nije desilo. Ali desit će se. Ti si u godinama kada vi morali da porazgovaramo o mnogim stvarima. Da uzmemo neki primjer iz prirode. Leptir. Ma kakav leptir? Neke vodozemce. Hoću prvi put da bude iz ljubavi. Aha! Uhvatio sam te na delu. Pušiš! Duni, Vojislave. Tata, tata, šta ti je? Budimir je pušio, ne ja. Duni, Vojislave, kad govorim. Pušiš, truješ se, kvariš kapacitet, a već sutra treba da radiš na nehumanom fundiranju u kesonu. I šta treba? Šlog da te strefi. I to pred najznačajnijim događajem u istoriji naše porodice. Pa uzbuđen sam, vidi šta se dešava. Žvaći gumu kad si uzbuđen. Budo, vadi stan. Štopoj. Uzmi vazduh, propali slučaju. Tri, četiri, sad! Tata, opet ću da padnete u nesvest ko onomad. Ne igrajte se kad vam kažem. Budo, sine, ajde na spavanje. Mama, ostavi me na miru. Šta ti, sine, moraš rano ujutru da ustaviš? Ma, ostavi me. Nervi. To su nervi kako i ne bi, kad nema dete detinjstvo koji ostala deca. Ludaci. Kad imaš sudar? Nemam, nikad. Nisam uzeo adresu. Šta reče? Ona ti došla u kuću, skinula se, a ti ni adresu nisi uzeo. E, moj buki, pa to su početničke greške. To ne rade ni odvajači iz podsaveza. Ma nema veze. Znaš kako se vodi ljubav u Švedskoj? Ne. Sediš u kući i samo okreneš telefon. Telefonom? Ma ne, bre, po katalogu. Možda biraš, hoćeš plave, crne, smeđe, riđe, mršave, debele, što god hoćeš. Ma zezeš, otkud znaš? Moj ćale radi u Göteborgu, bio sam letos kod njega. Ne verujem. Ja hoću da to bude prvi put iz ljubavi. Ma ko ti je to utuvio u glavu da mora da bude iz ljubavi? Šta komplikuješ, bre, čoveče? Vidi on. E, stani, gde ćeš? Ti bi, bre? Ništa. Ko je ti ovo? Ma neka iz grade. Poznaješ? Ne. Jeste razgovarali? Nisam stigao, stani na četvrtom spratu. Da si doktor ko ja, mogu se da ispričaš ceo rat i mir i započneš sagu o Forsythu. Ma to ti misliš. Da bar stanujem na šestom ili na nekom višem spratu pa da joj bar nešto i kažem ovako. Očigledno si se zacopao. Dijagnoza, romantična duša. Moraš da budeš grub. Ajde vam. Imaš tačno 6,5 sekundi. Ajde vidimo šta može za to vreme. Pritisni 8. Zovem se Budimir Trajković, stanujem na 22. spratu ove kuće. Idemo drugi, ne, u treći razred gimnazije. I, želao bih da s tobom... Ma vidiš da ništa ne vredi. Znaš, nemoj da je kažeš puno ime i prezime. Tu dobijemo najmanje 4 sekunde. Onda,
Nemoj da kažeš tačan sprat, dobijaš još 2 sekunde, i tamo ti ostaje vremena da pozoveš da izađete. Onda je najbolje da joj ništa ne kažem. Nemo što tako, Buki. Tebi nedostaje osnovi prepadačke tehnike, hrabrost i dobar start. Hoš ti nju da prepadaš ili nećeš? Ne znam. Vidio. Matora koka leži na zlatnim jajima. Pa još i kuće. Tetka Vukica. To se ja kao malo prešla. Jedva sam vas pronašla. Jeli vi sad ovde stanujete? Da. Kao da ste u zemlju propali. A i ja eto stalno putujem. Evo za tebe, kafica. Kafica, hvala. Evo za mene. Šta, zar samo nas dve pijemo? Samo. To je za Budu. Pušiš lepa? U ovoj kući niko ne puši. Pa ne pušim. Ali od sada ću da pušim. Evo. Izvoli. E, a sada pokloni. Pokloni. Deda, evo za vas. Jedan šapo iz Tirola, ručni rad. Dušu dalo za pustinju. Evo lepo za tebe seme prave holandske lale. Tulipan de Nederland. Tulipan de Nederland. Jeste. Hvala. E, imam nešto iza mog zeta Boju, evo. Evo. Mašna a la papillon. Kako izgleda? Tako. A iza tebe, Budo, imam poklon. Evo. Nove naočare. Evo. Jesu ti dobre? Pa, jesu. Kako mi stoje? Divno, sine. Zbilje. A vi? Koliko ostajete u Beogradu? Pa ne znam. Šta ne znaš kad gradimo most u Iraku? Tata, jesmo se dogovorili da o tome ne govorimo? Buda i ja ne idemo nigde. Ali zašto lepa? Pa zamisli Afrika, safari, leopardi. Je, samo mi još fale leopardi. A, ne znaš ti šta je svet. Buda je sigurno oduševljen. Nismo mu još ni rekli. Dobre su. Pa kako škola, Budo? Šta ćeš da studiraš? Studirat će tehniku, to se nekako najviše isplati. Studirat će medicinu. Biće graditelj mostova. Živi bili pa vidjeli. Pa ne znam, još nisam odlučio. Tako je, Budo, ne slušaj ti njih. Tetka je tebi donela jedan upitnik za koledž u Švajcarskoj. Tu se postaje gospodin, tu se stiče šlif. Ne dolazi u obzir, on je sin radnika, a ne snob. Bože moj svoje, šta ti je? Pa drugi bi bili srećni kad bi čuli da im se dete školuje u Švajcarskoj. Šta pričaš? Budo, tebe će tetka da školuje da budeš diplomata. Šta da budem? Diplomata? Ma neću, ne dolazi u obzir. Budo, kako te razgovaraš sa tetkom? Sredit ćemo to, Vukice. Dobro da počnemo. Ajde da vidimo. Ime, prezime, datum. Dobro, to ćemo posle. Da li si društven? Pa jeste društven i ima drugove. Gde god idemo, nađe drugove. Jel? Dobro. Uspeh u školi. Odličan. Vrlo dobar. Odličan, Budo. Hobi. Hobi nema. To nije važno. Seksualno iskustvo. Dobro, ajde, to ćemo da preskočimo. Piši seksualno nepismen. Šta? Nepismen? Pa dete mora u savjetovalište. Tako se to radi u civilizovanom svetu. Ne valj.
Ne smije da se zaustavi, a mora da postoji neki fazon. Nemoj da se zaglavi, pa posle ne možemo da ga odgrabimo. Jeli? Šta bi ti falilo da ostaneš s njom 3 dana u liftu? Imao bi vremena da ispričaš čitavu biografiju i to na tenan. E, nije ona takva. A kakva je, veliki stručniče? Stavi prst ovom. Sve su žene iste, samo je pristup drugačiji. To je fazon. Evo je. Idi ti s njom, ja ću nekako da ga zaglavim. Neću, pusti me doždati. Ne, slobodno. Ćao, Vuki, vidimo se. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu i idem u drugi, ne, u treći razred i... Kiksbuk, ko radi taj greš? Ma ispao sam totalna budala. Šta ćeš? Svet misli da je odvajanje riba zabava. Vidiš kakve to žrtve zahteva? Nikad je neću upoznati. Zato što me ne slušaš? Ma idem. Zdravo. Ne očajavaj. Prvih 20 godina je teško, posle ide samo od sebe. Ćao, Buki. Sada izgovarati razne reči i pojmove, a ti ćeš mi odgovarati odmah. Ono što ti prvo padne na pamet. Važi, a? Kuća. Krov. Vojislave. Krevet. Kaži organ. O Bože, svašta. Veče. Nebo. Ptica, ptica. Plavo. Proleće. Visi baba. Visi, baba. Tišina. Pa zašto se ljutiš? Mi ti svi želimo dobro. Pa jes. Nama je cilj da od tebe stvorimo pozitivnu ličnost. Plavo. Ovka. Bože, svašta. Dinamo. Šta Dinamo? Pa Dinamo, fudbalski klub. Pa jes, i on nosi plave dresove. Dobro. Čekaj. Slušaj. Devojka. Lepa devojka. Na šta prvo pomisliš? Lift. Molim? Pa lift? Napolje! Napolje! Komšija, lift ne radi. Zar opet? Zovem se Budimir Trajković i stanem na 22. spratu ove zgrade. Milena Jovanović. Idem u treći razred gimnazije. Idem u drugi frizerske. I šta sam ono teo da kažem? Kaži mi ponovo to što hoćeš. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu ove zgrade. Imam 17 godina, idem u treći razred gimnazije i hoću da se upoznam s tobom. Molim te, ponovi još jedno. Zovem se Budimir Trajković i stanujem na 22. spratu ove zgrade. Imam 17 godina, idem u treći razred gimnazije i hoću da se upoznam s tobom. Kako možeš tako dugo da zadržiš vazduh? Tomi Trajković. Moj otac i deda su radnici na mostovima i rade u kesonima i imaju... Seminka, daze, kočika, laze, izvolite.
Reš, semenke, kočikalaze, izvolite. Pekarice, izvolite. Za vaši kruža sa tepike. Najbolji poklon. Mnogodišnji poklon. Klakeri, izvolite. Nikad znati koliko moje jadno srce pati, neće čuti jecaj, niti vapaj voli, pesma ne ti zvoli. Zašto nosiš takvu frizuru? Tako. Mogu li da ti je promeni? Možeš. Bolje je ovako. Pa... Što se smeješ? Tako. Smešno ti je što ti nisam dopustila da me poljubiš. Ne, onako bez razloga. Moraš da istraš, bre, Buki. Odbijete 10 puta, 11 i neću. Jesi uvaće za pluće? Za pluće? Normalno. To ti je obavezno, bre. To ti je erogena zona. Šta? Evo. Ćao. Ja sam Mira. Zvonko. E pa, odoje. Što pobeže, neki si Ljivko? Da. Gde će mi? Onako, bez cilje. Važić. Šta ti je? Ništa, moram da te poljubim. Teži me toliko. Moram. Ne moraš. To je zato što ti nećeš. Šta ti je? Mirjana. Mirjana, čekaj. Ostavi me. Thank you.
Gde si bre? Što nisi došao na prvi čas? Dobit ćeš na opravdanje. Uhvatio sam je za grudi. I? Ostavili me. Zašto? Otkud znam? Čekaj, mora si negde pogrešio. Si bio grub? Jesi. Ništa ne razumem. Nije. Ajde, Vukice, bre, pa požuri, bre, brate. Požuri, pa malo brže, šta se cinculiraš tu, bogati? Ma doženja, samo što nije stigo. Sada što mi je ovdje pozadi ispala šanala, izgleda? Ne mogu da verujem. Juče se svađaju, a danas se venčavaju. I ljubav ti je ko šlo, kog stref i stref. E, moje Vukice, da mi je neko juče rekao, uopšte mu ne bi verovao. Pa i vreme je, brate, bilo. Ne shvatam. Digni šišku. Ti ne možeš da shvatiš ništa. Evo idu. Evo, ajde, Vukice. Leta! Evo, evo, evo! Budo! Budo, brzo! Tata! Hajde, hajde, brzo, brzo, brzo! Milo, brzo, brzo! Milo, brzo, brzo! Mlado ženja! Jel to? Sjeti, pa šta ne upravo? Jes, jes, kada mi je sestra! I ovo je moja sestra! Je? O, svajo! Jeste, svajo! Ovo mi je blazer! Dobrodošli! Dobrodošli! E, ovo je deda! Hvala! Roko! Hvala! Izvoli! Izvoli, brzo, brzo! Majčice! Izvolite, izvolite! Hajde, ulazim. Uđite, drugari. Popleti, burazeru. Lepa, posluži goste. Čuješ što ja govorim? Ide pomoći. A stan, a posao u Švajcarskoj? Sve ću da ostavim zbog ljubavi. Brzo si se, brate, odlučila. Pa, ima kuću u Sremčici, 4 hektara vinograda, radi u GSP. Napravit ćemo ogledno poljoprivredno dobro. Ima strane delegacije da nas posećuju. Lepa, gde ova tvoja nađe... ovoga. Na prijemu u švajcarskoj ambasadi. Ako je on iz ambasade, ja sam onda sa Marsa. I jeste. Zvoli, milo duša, zvoli. Ajde, izvolite. Izvolite. Poslužite se i vi. Izvolite. Ajde, pričite stol. Sedi. Sedi, sedi kod na doženju. Ajde, ajde. Poslužite. Hajo! Izvolite. Vidi koliko je barutinu. Leja je napravila malu nuždu. Civilizovanom svetu, gospodine Trajkoviću, se to drugčije radi. Pa neka ovde na Balkanu. Ako su u civilizovanom svetu mokri gde ko stigne, onda popišam ti se. Ma nije, pa čućite. Treba će mi malo vremena da se naviknem na taj vaš rečnik, balkanski. Drži ritam dobro. On viče na našu kuću. Konačno sam ja pronašao čuvar kuće. Jeli, a čime se ti u stvari baviš? Da radim u gradsku saobraćaju. A u gradsku? Samo žao mi je, morat ću da je napustim. Evo nešto malo zemlje i vinograda. Znaš kako je, nema pare dok se zemlja ne kane. Pa malo oreš, malo prije me. Milo se samo šali. Jel da Milo? Pa rekao sam ti, nisam ja Milo, ja sam Milorad. Pa evo, Milorad. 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 Jel dobro? Ne, Burazero, ajde pravo piće da popiješ. Ostavi tu čašu. A? A, lasti vera. Kako ti to tako oštro s ovim ženama? Pa slušaj, pravo ti kažem, vežba. Nema bez vežbe ništa. Ja svoj. Paj sad. Vuko! Dovan! Živjeli, u vaše zdravi. Evo, Milorade, evo. Drži, odmi kolce.
Alo! Milorade! Deco, znate li ko sam ja? Pazi, Simić, šef računovodstva. Učiniš da ti kažem. Ma, ostavi me na miru. Šta ti je, kako ti to sa ocem razgovaraš? Šta hoćeš? Naš posao je takav, mi smo ko ptice selice. Ama reci ti meni, zašto se neke ženske ljute kad ih uhvatiš za grudi? Pa kako da ti kažem? Žene su ti ko mostovi. Ma pusti sad mostove. Ne znaš kako će da se ponaša dok ga ne sklopiš. Budimir Trajković. Idi primi poklon. A za tebe, Budo, evo svi pokloni koje nisi primio proteklih godina. Draga deca, drug Trajković nikada do danas nije primio poklon od radne organizacije u kojoj njegov otac udružuje rad. Dobar dan. Dobar dan. Hajmo. Je li vi liftom, komšija? Jest, molio bih. Budimire, šta čekaš? Ovdje, komšija. Jeste, komšija, hvala. Prijatelj. Hvala lepo. Srećna nova godina. Neki vam srećni. Božice. Poznaješ je? Pa, jel ti se dopala? Čudno te je gleda. To je moja bivša devojka. Kako bivša? Ostavila me. Ne bi rekao. Misliš? Vidio se po očima. Šta radite tu po ovoj hladnoći? Ništa, lepice, pričam. Pa kako pričate? Našli ste gde da pričate? Budu ulazi unutra. Nosi on. Dragi gosti, posle ozbiljnog dela programa, muzika za igre! Svira naš školski orkestar! Imam čast da pozovem koleginicu Marković da odigramo prvu igru! Ćao! Lepo si tebe! Buzo, dođe vam!
Odmeni me. Hoćemo i šampanjac po ponuć. Pam, pam. E, si joj već rekao? Šta? Pa to da je voliš. Opet ti i ta tvoja teorija. Šta tu ima da se priča? Grešiš, Buki. Moraš da pitaš i da tražiš. I ne zaboravi da je pritom čestitaš novu godinu. Jesmo sve kupili. Bosa, dobro činite što nam treba. Šta hoće da ti zozaj kupi? Ništa. Ma ne zezaj, dobro duša. Tvoj namučeni organizam traži nešto za okrepljenje. Hoćeš nešto za klopu? Zašto za klopu? Pa, troši se malo. E sad je dosta. Praviš te ovdje pred društvom kao neki bog zna kakav das, a ovamo kad smo nasamo ne smiješ ni prstom da mrdneš. Nisi me ljudski ni poljubio, a onome i da ne govorim. Bosa, ovo, bosica, ono, to je sve što znaš. Žonjo jedan. Izvini. Zvonko, samo nešto te pitam. Ako možeš da mi daš časnu reč, da ćeš reći istinu. Zavisi, Buki. Ne, interesuj me. Ako možeš da mi daš časnu reč, važno mi je. Dobro, časna reč. Jesi li u životu spavao sa ženskom? Ne, zašto pitaš? Pa pričao si mi, govoriš mi... A misliš na teoriju? Teorija je ispravna. Zato sam i počeo da se zabavljam sa bosom. Čekaj, znači ono što si mi pričao za bradu, muškost, da ću da se promenim, sve to fol, izmislio si? Ne, piše u stručnoj literaturi. Osim toga, pričali su mi neki šmekeri. To stoji, samo nisam proverio u praksi. Tako ti je to. Ne može sve da se postigne. Dobro društvo, moram da potražim bosu. Ajde, vidjet ćemo se kasnije. Drži ovo, neće mi više trebati. Ćao. Miš meni, naučno, molim vas, naučno, sreću deli. Anton je savremeno čudo od tehnike. Šta je to? Kakva je to mašina? Proricanje budućnosti. Hoćeš da probamo? Nešto kao električni miš. Ja u to ne verujem, to su gluposti. Ma nema veze, da probamo. Izvucite za nas dvoje nešto. O, odmah, molim vas, samo 5 dinara unapred. Tako, sad stavite tu ruke. Trenutak. Ajde, Antonije, pokaži mladom bračnom paru nešto. Bračni? Ah, bračni, ne bračni, uvijek je to isto. Da vidimo. Da pogledam ja. Poslije mnogo lutanja i avantura, baš život će dobiti normalan tok. Sa voljenim partnerom živet ćete poučeno i do kraja života. Tačno. Dakle, čuvajte sinise. Ma vidiš da nema veze. Nikad se ne zna. Šta kažeš? Ništa. Najveselija noć doneće nam puno uzbuđenja, radosti i veselja. Svi vi koji ste odlučili šta da ovogodišnju noć provedete sa nama, nećete pita oca, selimo se. Uspoznate ne dolazi u obzir. Ja ostavim. Sa obaveznim... Pazi da bude mjesto za tušiju. Sačekat ćemo da se kazaljke časovnika poklope na 12,
Kada ćete svojim najbližima poželiti... Neće nam primiti sve stvari u avion. Ma oć! Tata, što mi nisi rekao? Toko noći uključit ćemo se na nekoliko... Htio sam da ti kažem, ali... Budimir, ovo je poslednji put. I ti si znao, nisi mi rekao. Takav je život, ću prijašiti. Prevarili ste me. Pa zar nisi mogla da... U Sloveniji sam zasadila alpski cvet. U Venoje, kada smo se ocelili u Sisak. Tamo sam gajila gladiole. U Kladovu majčinu dušicu. Šta li će tamo da raste? Ima li koga? Kod vas je sve otključeno. Šta je ovo? Može svako da uđe i da odnese nešto. Familija, dobroveče. Dobroveče, zato. Šta se ovo... Ej! Što kitiš ovu jelku, pobogu, zar ne putujete sutra? Mora na njim. Budo, Budo. Budo, Budo, da ti kažem nešto, Budo. Ja ću tebe da izvučem iz ove ludnice. Pusti ti njih, neka se skitaju, a ti ćeš lepo da dođeš i da živiš sa mnom. Jel važi? Samo pazi, za sad nikom je reči, to je tajna. Vukice, ovo je poklon za vas. Znaš... Ništa ne govori. Šta ti? Ništa. Mirjana, volim te. Ja tebe. Idem ja. Šta ti je? Ne mogu. Volim te. Znam. Ne mogu. Sutra putujem. Kuda? U Irak. Selimo se. Budimire! Budo! Jao, jao, gde to dete da mi je znati gde?
vreću za dva sata. Ne znam više gde da ga tražim. Nema! Šta da radim? Nema! Pa, zakasnit ćemo na avion. Pa, pusti me! Pa šta se duriš? Ne govori! Tata, požuri! Vesela godina, komšija! Evo ga! Evo ga, Budo, sine! Pa gde ste? Čekamo već sat i po. Hoćete da zakasnimo na avion? Ko kaže da ga nema? Tu sam. Ovo je Mirjana, moja devojka, ovo je moja mama, moj Dobar deda. Dobar dan. Moj tata. Drago mi je, ajde pošto... Mi se znamo. Budimir, hodite ti nešto kažem. Znam, sine, kako ti je, ali... Moraš i ti mene da shvatiš. Taj most je... najveća stvar u mom životu. Znam. Ne možemo da ostanemo. Pa znam. Jel ovde za Bagdad? Jeste. Ima jedan paket više. Kako više? Evo, ovaj ovde. A to je zemlja. Ma koja zemlja? Kakva zemlja? Zemlja za moje cveće, brate. Valjda mogu da nosim malo zemlje za moje cveće kad me već vodiš u pustinju. Može vojzlovi pa to je zemlja sa našeg ranča. Gde god da je prospeš, nešto će ti izrasti. Naravno. Ja to vreme položat aviona, na liniji 654, za Damaski Bagdad. Ajde, lepa, zdravo. Sređa put i mislite na nas tamo u Belom. Slušaj, Milorada. Hoću, dragi, upot. Ajde, Vojislave, doviđenja. Sreća put i čuvaj mi lepu. Hoću. Gospodine Trajkoviću, doviđenja. Lepo se provedite. Zdravo te, da. Budo, Budo, zdravo i srećan put. Slušaj, Budo, kada oni prođu besarensku zonu, ti kaži da moraš da ostaneš i da odeš do toaleta, a mi ćemo te čekati u autobusu. Jel važi, Budo? Zdravo, Mila. Zdravo. Otvori ovaj paket tek kad odim. Molim te. Idemo. Drugi je poziv. Ma čekaj, čekaj da prođem. Izvolite vi ovde. Šta ti je trebao taj Lijander? Nije ti bila dosta ona zemlja. Ma jel da kad je vaš sin mogao da ponese onoliki roštilj, mogu ja Lijander. Tata, pazi da se turšija ne prospe. Ma pazi ti na te kranice. Izvinite da prođem. Lepo sam rekla da ponesemo kaput. Tamo je temperatura 40 u ladu. Jel dok stignemo do tamo, dete će da mi dobije zapalenje pluća. Budo, sine, jel ti ladno? Dosta! Budimire! Dosta, rekao sam!